Kaže, videli ovaj lavor ovde? Jesam video, glupost, najobičnije. Da se služi najvjerojatnije da ne bi neko parkirao kola. Najobičnije glupost. Ne znam, video sam ga sad. Inače, obično to ovoga, i dosta se osjeća, fekalije to i ne znam od čega to distribucija ne uzme, recimo, da stavi neki drugi poklopac. Što je grubo i loše i ne liči mi na moje godine, živim mnogo. Ja sam rođen ovdje, ali ovo je strašno. Ovaj lavar zašto služi? Ja ništa ne bi znala, ne znam. Ja prvi put to vidim, ne znam. Kako vama to izgleda? Kako vama to izgleda? Meni izgleda grozno. Jesam videla još juče. Šta mislite, zašto on služi? Pa da se baca smeće po gradu. Ali da treba u smeće da se baci. Da li ste videli ovaj zeleni lavor? Vidio. Šta mislite, zašto služi? Otkudno. Otpad. Često dolazite ovde iz Beograda. Jeste. Da li ste primetili ovaj zeleni lavor iza sebe? To sam juče ja primetio, kad sam prošao, da je stojao tu. Je li to neko namerno ostavio ili slučajno? Ne znamo, šta mislite zašto to služi? Ja mislim namerno. Pa da ne upadne, da ne upadne neko dole, ili je propala rešetka od slivnika. Bravo, Đole. Zato je se neko setio da stavi ovde. Da, ovu plastičnu. Da signalizuje, jeste, bi za crveni bilo bi bolje. Je li istrulila? Ali dobro, sigurno da oni rekonstruišu i rade ovde u ulicu. Pa će i ovo uraditi. Rešetka je propala, to je, mislim, ili staviti neku dasku od uzgore, ili tako nešto. Ali nije to jedini problem ovde u Aranđelovcu. Ima. Da je to samo, nikakav problem. Kad bi se malo više uradilo, bio bi divan, Aranđelovac i park i sve. To je neko bacio, neoprezan čovek koji baca đubre gde ne treba. To je ogledalo našeg naroda. Neke predstavice pominjali.